sve što vidiš. Gospodin Čolar, ajde, na samom početku neka bude uspešno, neka se srećemo ova godina koja je krenula i ova fudbalska sezona onako kako ste planirali. Je li baš tako krenulo? Da li je sve na svom mestu, da tako kažem? Jeste. Evo, pozdravljam vas i vaše gledalce na početku i čitalce. Sve je krenulo kako treba. Mi smo praktično završili prelazni rok u prvoj nedelji priprema. Igrači koje smo skautirali u jesenjem delu i koje smo želeli da dovedemo, koji su bili na našem spisku, smo i na posledku i uspeli da dovedemo. Oni su se odlično uklopili. Prva nedelja je prošla kako treba, vreme nas štedi, nema snega, nema nekog preteranog mraza, tako da koristimo ove naše resurse, terene koje imamo i spremamo se polako za put u Bugarsku i za te prve pripremne utakmice. Za sada sve, bukvalno sve kako treba. Kako se to kaže, danas im bacili lopte, jeste osetili su željnima? Pa nije, mi nemamo klasične pripreme, malo sam i pričao o tome, mi jurimo kondiciju kroz igru i to je neki holandski sistem u modernom fudbalu gde nema onog bazičnog dela gde treneri vole da koriste onaj izraz umorne noge i tako dalje. Mi smo praktično nastavili od onog nivoa na kom smo bili jesenas, jer igrači su dobili individualne programe za prelazni period gde su radeći svaka dva dana došli i to smo na testovima i videli već 70-80% spremni. Tako da smo mogli odmah da ih ubacimo u nastavak jesenjeg dela i mi jurimo kondiciju kroz ovakve igre. Kroz igre, da. Kroz igre. Tako da njima je to uvek zanimljivije, nema suvog trčanja i lepo su to prihvatili. Zaista sam jako, jako zadovoljan nivom koji pokazuju već ovih prvih dana. Ja znam, nisam pratio sve, bilo je hladno, ali danas je bilo baš ono klasično, na dva gola, kako se kaže. Jeste, to je taj veliki odnos, 11 na 11 i mi tu jurimo bez pauze. Po dinamici ta dođe. Tako, imamo određenu minutažu koju jurimo praktično bez pauze i to je ono, znate, na utakmici što se dešava kad su igrači u crvenom, kad im je ono duša u nosu i kad ne mogu da donose ni racionalne ni dobre odluke jer su umorni. Mi to sad pokušavamo da dođemo do tog nivoa na treninzima, da bi im upravo utakmice bile rasterećenje i da bi uživali na njima dok prođu kroz ovaj jak trenažni proces. Ono što je dobro, to je da ste blagovremeno obezbedili roster za nastavak prvenstva. Vidim da Pati trči sa strane, pretpostavljam da će on naći uhleblje dalje, mada potajno. Ne, ja moram da vam kažem, on je obavio preglede i sa nama i čekamo ovaj vikend je trebalo da mu stigne ta avionska karta za Švajcarsku i za preglede tamo. Nema nikakve tenzije, da. On i ja smo popričali, on momak ne bi imao ništa protiv ni da ostane do leta kod nas. Naravno, voljeli bi da, mislimo da je pravi moment da se oproba i da ode, međutim ako ostane, on će biti uticajan ili već se dokazao i mislim da je postao zaista ozbiljan igrač i ja prosto gledam otvorenih očiju na situaciju, ukoliko ostane kod nas nikakav problem, dobro, sigurno ćemo biti snažniji još, ukoliko ne imamo već rešenja, tako da vidjet ćemo polako šta nam nosi sledeća nedelja. Uspeli ste, što nije bilo skoro, da obezbedite te pripreme i kakav je plan, kako gledate na njih? Pa, šta treba da pokažu? Pa upravo nisam ih ja obezbedio. Dobro, ja sam kao od trenera mnogo toga zavisi. Ja sam kao šef, ne mogu da kažem insistirao, jer ja se u jednom delu prilagođavam budžetu. Međutim, pokušao sam da uverim ljude u klubu da nam je to zaista bitno iz predostrožnosti, jer nikada ne znate... Ma i ovde bi se trošio novac. Nikad ne znamo da li je taj sneg, jer nemamo taj teren sa plastičnom travom i onda bi bilo jako teško. Ovako smo te četiri utakmice već, mislim, za poslednju čekamo potvrdu. Sigurno će biti kvalitetne i sigurno će nam značiti i zbog tog socijalnog momenta da igrači novi koji su stigli da se sa ovim starosedeocima i upoznaju bolje i dve nedelje da žive zajedno na jednom mestu i da sigurno se dignemo još na viši nivo
te neke kompaktnosti koje stalno jurimo i koje nam treba u slačionici. Za neke konkretnije procene ćemo da sačekamo kad se vratite sa priprema. Ono što sam stekao kao utisak, da ste dobro procenjivali ovo vreme što se pojačanja tiče, ali i to ćemo ostaviti za kasnije. Pa, znate kako, treninzi su jedno, takmičarske utakmice drugo, međutim, svi igrači koji su došli imaju, da kažemo, fudbalsko ime i prezime i već momci iz Čukaričkog su imali minute u Superligi, igrali su Euro takmičenje. Golmani s pedigreom, mali Kojić iz Niša, Stojanović je već branio ovu ligu, o Iretu Vuseljinu neću ni da trošim reći, on je zaista i osveženje za nas i igrač profila koji nam je bio potreban da još upotpunimo, što kažete vi, roster i da možemo da imamo više opcija. Proleće uvek za Radnički bilo lepše od jeseni, ja vam želim da bude i ovoga puta tako. Hvala vam. Verujem da ćemo zadržati najmanje nivo koji smo imali u jesenjem delu i da na posledku, kada prođe ovih 7 utakmica, da ćemo biti u ovom odabranom društvu u play-offu.